Prva zvanična utakmica u sezoni u Nikoziji za fudbalere Vojvodine je veliki izazov. APOEL ima iskusan tim i želeće je na svom terenu da pred revanš u Novom Sadu ostvari dobar rezultat. U redovima novosadskog superligaša nestrpljivo se očekuje ova utakmica. Svi momci su onako svesni, znaju protiv kakvog protivnika igramo, znaju da APOEL ima taj kvalitet, individualni iskustvo tih stranaca koji su igrali u klubovima i Premier lige i La lige i da ne nabrajam sad dalje. Međutim, ja verujem u tim, ja verujem u borbu, ja verujem u timsku disciplinu koja nas je krasila od dosta utakmica. Bilo koji ishod u prvoj utakmici neće biti garancija za prolazak u treće kolo kvalifikacija za Ligu konferencije. Za Novosađane kao goste samo bi poraz bio negativan rezultat. Najbolje je da biti neporažen kad igra dva meča, a kad igra u gostima. Tako da, ali opet, ja kažem, idemo na pobjedu, ukazane su nam njihove mane, mi ćemo to da ispunimo što smo pričali među nas i mislim da neće biti problema. Analizirali ste protivnika u kvalifikacijama za Ligu konferencije, da će biti teže odbrani ili napadu na toj utakmici? Mislim da će biti teško podjednako i odbrani i napad. Analizirali smo ih, kvalitetno su ekipa, ako se ne varamo, oni su završili drugi u prvenstvu, svega par bodova za ostatka i idemo tamo da se borimo, damo sve od sebe, svoj maksimum, ćemo vidjeti za šta će to biti dovoljno. Možda je za Vojvodinu dobro što će se revanš susret igrati u Novom Sadu. U pripremnom periodu Novosađani nisu izgubili ni jednu utakmicu. Mislim da je ova utakmica prva mnogo, mnogo bitna tamo i da ona može mnogome da utiče na krajnji ishod. Vremenske prilike će biti kakve će biti i njima i nama, i ta sparina i ta visoka temperatura. Analizirali smo i prošle nedelje APOEL i danas i sutra ćemo, znači, znamo opet sve njihove i prednosti, sve njihove i mane, kao što one verovatno znaju i naše, i opet na kraju će odlučiti strpljenje, disciplina i koji tim bude napravio manje grešaka. Prva utakmica drugog kola kvalifikacija za Ligu konferencije APOEL Vojvodina igraće se u Nikoziji u četvrtak od 19 sati.